Aleksandar Čavić, član gradskog odbora Demokratske stranke Srbije i predsjednik resornog odbora za omladinu i sport ove stranke, obratio se prisutnima naglašavajući da se ova konferencija neće baviti predstojećim izborima. Sada u toku ove predizborne kampanje desit će se raznorazni istupi interesantnih likova, ne bi sada da imenujem osobe, koje će se baviti Minhausenovskom politikom, tipa živimo u neverovatnoj državi u kojoj je sve potaman i gde deca imaju gde da izlaze, gde imate dovoljno novca i tako dalje. Onda ćete se ujutru probuditi, otvoriti svoje novčanike i vidjeti da je novčanik prazan. Negde postoji raskorak. Gde je raskorak? U gradu Zrenjaninu, kada pustite decu uveče da izađu, prvi problem na koji nailaze je ne mogu da prođu kroz centar grada zato što se plašite da će im neki krov pasti na glavu. Biti bezbedni u samom gradu. Imali smo svega 2 godine da aktuelne vlasti reše pitanje tih fasada, tih krovova i tako dalje. Ako je 2 godine malo, karte ne treba da se izmešaju na ovim izborima, nego treba da se podele potpuno novi špilovi, potpuno nove karte. Demokratska stranka Srbije, pa i mi iz resornog odbora za omladinu i sport, imamo konkretne predloge kako da se neke stvari rešavaju. Znači, kada bi naša omladina imala prostor gde može da se okuplja i rešava sve svoje egzistencijalne probleme i probleme zabave koji su izuzetno važni u toj uzrasnoj kategoriji, mi ne bi imali problem. Ne bi imali problem kao roditelji, gde su nam deca večeras. U cilju rešavanja ovog problema Čavić je najavio tribinu koja će biti održana u skorije vreme i koja će se baviti mladima, a takođe je najavio i kamp za omladinu. Na prostoru motela Šumica, resorni odbor za omladinu i sport, kao i cela Demokratska stranka Srbije grada Zrenjanina, planira da organizuje kamp za omladinu i u okviru tog kampa da deca uče da sviraju gitare, bubnjeve, da se bave rock muzikom, da se bavi svom ostalom muzikom za koje postoji interesovanje u toj starosnoj dobi. Nakon 15-ak dana tog kampa, bit će jedno veliko takmičenje. A kako će se platiti kamp? Mnogi skeptici će odmah to da me pitaju. E pa kamp će se platiti tako što ćemo podsjetiti na voluntarizam i na dobrovoljni omladinski rad, pa će učesnici kampa u prepodnevnim časovima se baviti društveno korisnim radom u gradu Zrenjaninu. Važno je otvoriti vrata za mlade, naglasio je Aleksandar Čavić na kraju konferencije.